Ćao Aleksandra i čestitke na odličnoj ideji, zahvalnost na pozivu da podelim neka svoja iskustva sa diskretnim herojima i heroinama ovog grada. I mislim da je naročito bitno da si ovim uspela da neke jako bitne ljude sa kojima si prethodno razgovarala, uspela da izvučeš iz nekog vela anonimnosti i staviš reflektore na njih. I izvini što malo kasnije s ovim zapisom, ali najviše iz razloga da budem kompetentan i da neko ko sluša ovaj video može da čuje nešto korisno, pametno ili kako god. I probao bih da se predstavim jednom kratkom pričom. Pre par godina upisivao sam ćerkicu u prvi razred osnovne škole i u razgovorima sa psihologom trebala je da odgovori na nekoliko pitanja. Kako se zove, gde živi, kako se zovu roditelji, koliko ima godina i čime joj se roditelji bave. I na sva pitanja je znala odgovore, osim na pitanje čime se tata bavi. I to je bilo, ja sam stavio pored nje i čime se tata bavi, Lola? Pogleda mene, pogleda nju, ne zna o čemu se radi. Psihološkinja pita nju, pa onda pita mene, čime se vi, gospodine, bavite? I ja sam ostao zbunjen jer jednostavno u jednoj reči to nikako nisam uspeo da uradim. Šalu na stranu, do pre par godina, sada već imam 43, nisam znao šta je moje zanimanje i čime ću se baviti kad porastem. Ja sam završio elektrotehničku školu, diplomirao na pravnom fakultetu, radio sam u advokatskoj kancelariji, vodio neke veće firme, bio vlasnik ugostiteljskog objekta, bioskopa, vodio nevladinu organizaciju, radio kao konsultant, bio direktor jedne veletrgovine. I jedno mi jedan Nišlija, jedan prijatelj iz Niša, rekao, pa ti, brate, samo vladika još nisi bio. A pre par godina pokušao sam da svedem sve što sam radio, da saberem sve uspone i padove, svo znanje i iskustvo koje sam imao priliku da steknem i stavim to u kontekst jednog novog zanimanja. I kada sam sve to sabrao i pritisnuo enter, rezultat je bio konsultant za razvoj startup kompanija. Verovatno je taj algoritam rekao da moji partneri, klijenti, prijatelji treba da budu početnici u poslovanju, s obzirom da sam i sam toliko puta počinjao od početka. I iskren da budem, to je nešto u čemu stvarno uživam. Imate konstantan osjećaj da pomažete drugima, ali da učestvujete u stvaranju novih ideja i projekata, rešavajući konkretne probleme njihovih krajnjih korisnika ili kupaca. Definišući toga šta je problem, ko je ciljna grupa, ko treba da bude deo tima, gde pronaći sredstva, kako napraviti održivi biznis model, kako promovisati, kako doći do same ideje i kako na kraju doći do tržišta i krajnjih korisnika. U svemu tome pokušavam da složim sve kockice iz prethodnih života i da povežem sve ono što sam ranije radio. I verujte, iako nisam imao fokus u zanimanju prethodnih 20 godina, sve nekako dobija smisao u ovoj trenutnoj situaciji. Kao da ste pronašli svrhu postojanja na ovom svetu i da svaki novi dan donosi neki novi izazov i radost u rešavanju. Šta pokušam da kažem? Ono što trenutno radite, to bez obzira da li imali 15, 25, 35 ili 45 godina, radite najbolje što znate, najbolje što možete i verovatno će vam na kraju biti vraćeno uživanjem u poslu koji volite.
I ne plašite se što ne znate šta ćete biti kad porastete, bez obzira koliko godina imali sada. Hvala na slušanju i pozdrav za sve heroje i heroine grada Niša.